što si je vraćao? Pa ja mogu sebi na ženu. Ali ne mogu ja djetu materno. Ja, ja. Kaže, ti nju nikad neće. Pa maćeha, kaj sto maćeha, dosta jedno oko. Eto, sto maćeha, jedno oko. Jer šta će naravati kad mene nima? Ja. More i volam peć naraštiri. Ali ne znam. I sad mene su kaže, šta što si... Pa ljudi, shvate vi, bolam, ja mogu, kako će otići neko, u WC ne mogu otići ostaviti, kako? Ja, ja. Ako nemaš dijeta, nemaš adrese. Jest. Neće te niko, treba samo dijete. Jer ja. Brat, sestra, svaka čas ima. A njihova djeca, ako su pravi? A njihova djeca, a svak će svog tražiti. Jest. Ali ti ćeš doći na red nekad. Ja, ne, svana kako je, hvala Bogu, hvala, Bog je prvo to sve odredio, a hvala njoj kad je rodila. Poštovani gledatelji, evo nas danas u Zenici, tačnije u mjesto Orahovica. Ovdje došli smo da posjetimo našeg Mirsu, kojeg ste već mogli vidjeti na TV ekranima. Snimao ga je najprije Tutmić produkcija, a potom evo i ostali YouTube kanali. Mi smo nekako izrazili želju da upoznamo Mirsu, da popričamo s njim i da obradujemo njegovu porodicu. O, selam, kako ste? Mirso, kakve su ovo staze? Ne mogu kola do vas doći. Jelde? Selam, moje poštovanje, kako si? Dobro, alhamdulillah. Ko je ovaj mali momak, ha? Ovo ti je mali Avdo. Mali Avdo, pa što se krije Avdo, a stidan? Avdo, a tebi donijela nešto? Ovo ti donijela nešto, vidiš? Vidi. Kako ste našli, a ste? Bilo teško, novak nije. Evo i djeci vaše. Dobro je, uspjeli smo se snaći, evo. Jesi da se po prvi put ovdje mi je stali. U mene stazi cibona. Ja. Ali to ove godine ako voda planiraju, ne, hoće put nam rada, mora auto i mora. Aha. Znači ovaj ovdje put planiraju. Ja, ja, ja. Vidiš, pa, hajde, ja ako Bog da, ako što kaže da urade, vidiš, baš je... Vidiš, ja to trao svoj iznesen na leđima. Mirso, šta ima, kako si mi ovako? Pa ništa, evo vidi, radno. Šta se radi? Pa radi bio uštali, pa malo kupo, vadio luk. Aha. Jesi se... počupo, što bi rekli luk? Jesam, jedan počupo, imam još malo ga bordo. Evo ga, tu se suši. Pa kako je, urodilo je li? Pa dobro, Alhamdu, kakva je suša, dobro, dobro, dobro. Dobro, jel da, kako inače suha, vrijeme? Vidiš, eto, tu je crveni, ovo je bijeli. Aha. Kako je suho vrijeme, dobro je, tu je sve maša. Dobro je maša, ali koliko si posio ti? Ma ne znam koliko sam posio, ali dobar je, ja sam prizadovoljan. A može biti, jel da? Ma može biti, Alhamdu. Tamam, da se pravi, da se kuha. Da. Evo maša, ali bazen ste dobili, ja, od koga je, ono bješe? To je onaj Handija Ramulj. Aha. Ono je dovoljno i djeci. Dobro, da je malo djeci. Allah nagradi. Hoćemo li u kuću, no nećemo? Možemo, možemo. Nisam postoji da go nije. Ali nema veze, gdje su djeca. Nema veze, hajmo onda ako ćeš da obiđemo hajmo, malo. Jesu djeca tamo, evo? E, ne sam, sad ću na doći, negdje kod kune. Hajde, evo nek oni onda sebi to tamo da ostavimo. Ja njemu dado, ja izvini, a tebi dado, nisam ni skontala da je teško. Mirso, svega ste izasio ovdje. Kako ste? Svegao mi ište u zološkom vrtu. Ja. Neka, nek ima životinja. Ja. Koka imaš, vidim. Ima koka, ima koza, ima jarić, ima konj, ima ovce. Ja. Ima svega. Sam treba raditi. Jel teško, Mirso? Ma jel dobro, mora se ustati rano? Moram ja sad se nas tako svezan, ne merim nikud dalje od djece, znaš. Jer ja sam nudio mene hađija da mu Allah dadne neke ima karahmet. Da idem na posao kako. Ja, ja. Ko mi njih ostaviti? Ja, jel nemaš... Nemam kod koga, nemam kod koga. Rodbine neke, ne? Ma neće niko, neće niko obavezi. Ja. A ne bi to nikom mi ostavio. Šta ja znam, šta se mora deska sam ja, ja. A kamoli kad je neko drugi. Što kaže, roditelj najbolje pazi na djecu. Ja kad sam kod njih mora sastaviti. Ja.
Može se. Ja kad vela je hoće kad đavo i ne ore i ne kopa. On sam gledao kako će se napraviti smicalce. A kako mir sa evo mati, al makar ih nekad nazove dođe, ovdje. Došla je jednom. Ja? Došla je jednom da ih vidi. Ništa, sam rekao se neke živa i zdrava svoju materi. Fala je rodila je, ne znam, viša sila i njoj. Nešto sa njom, ne znam, ne znam, ne mora biti pametan. Pa gdje je ona sad, je li tu? Pa po Zenici je, neće tu je vičera. A prije koliko je ona otišla? Ošla, sad će 2 godine, od 12. mjeseca se bila. I za te 2 godine samo jedan put došla? A samo neko je rekao da ona je dan djece, vi ta sudija, dodira se djeca, se ne smije vidjeti kako god hoće. Uh-huh. Ja sam rekao svaki dan dođu vidjeti. Ja, ja. Nije do mene. Jer ko sam ja da ti ne dam? Ja. Nije to samo moje. Ja, to je i njeno dijete. To je nije. Ti si rodila, vada to rod. Ja. Sa što si ti odsla tu? To je njena, to je druga stvar, jel? Ti mi priđa, ali eto, onak se moramo. Ja. Nekako se ne, to što kaže, odjednom sve desilo i... Sve se desilo. Kaže, sve je lako dok kola idu naprijed. Ja. A kad krenu strmo, odeš i ona. Ni zaustavi, ni ništa. Zaustavi, ali eto, opet kajem falu kad sam zdrav. Među ovom djecom, ne daj brada što meni bude kudbiti. Bilo bi i svuku da. Mirso, hvala Bogu i nazdravlja, hvala Bogu, evo nekako se uspio snaći i otac i majka da bude sve. Sve sam ti ja, i otac i mati, i nabavi, i spremi, i operi, sve sam ja. A nije do tad bilo tako, ko što kaže, pa valjalo nije, se naučiti? Pa nije, ja sam uvijek bio, sam bio dugo s materom sam, ja sam sve znao, sreće mi pa sam sve naučio. Ja. I onda nije mi ništa ni strano, ni teško. A volio sam i njoj pomoć, znaš, opet. Kaže, nema veće sirotnije nego muško bez žene. Ja. Nema veće sirotnije. Jest. Jer vi žene se morate snaći. I vama će doći kuna, kuna. Meni nema nikoga. Meni niko ne dolazi. Ja. Niko živi. Ali to šta će. Ja, i ko što kaže, žene mogu i ono i same. One su same, one su društvo, one su druže, one su i nož. Ali eto šta ću, Bože moj. To je moja sudbina. Nek su dječi tako, što kaže, zdrava, sve nismo živi i zdravi. Ne daj Bože, kaže, bolest je dosta, samo minuta. Ja. Minuta je bolesti dosta. Jest. A kad si zdrav, kaže, 100 puta ponovno, kad sirće, slatko kad si zdrav. Jest. A kad si bolestan, ja sam protiv toga, gdje me časti dok mogu. Ja. A mi kad se razboli, ponesimo grožje, ponesimo banane, ponesimo, ma daj. Pa. Gdje si bio dok sam bio zdrav, jel da stadu vitamina unesem se? Kad ja mogu, kad ja mogu s ovog hljeba, daj mi onda banane. A bolestan čovjek i ne može ni jesti, bolestan, ništa, nije ni do čega. Ni do čega njemu, a mi mu sve mu nudimo. Gdje mi bolest zdravo dok ja mogu. Ja. Reče, znači živio si s majkom dugo vremena, je li to ovdje, ovaj, ovdje u ovoj kući? U ovoj kući, u donje skratu. Pa živio, pa ne. Trolja se ovdje, pa neće niko. Ja, što sad kaže, ima Mirso matir. Ja. Pa imala bebe za prometi. Ja. Trašta bebe za prometi. Imala koja, jel? I eto, trašta se besekre, jel? Besekre, ja. Neće niko. A vidiš, rodi. Ja. Na hrani, na kraj si nula. Ja, ja. Neće to niko. Džabe i trudi se sve. I... Sve je džabe. Ali eto štaš Bože, niste samo u mene. Jel to Mirca došlo ono neko loše vrijeme, pa ne cijeni se više ni, niko se ni nima, čestitost, ni finoća? Ja. Nima obraza više. Ja. Stari su ljudi bili nepismeni. Ali znala se gdje ko sjedi u kući. Jest. I koga znala, treba poštovati. I kad dolazi muško, ona si bila ovdje jedna žena da je Allah dani džene. Ona stoji kad ti dolaziš. Kaže, muško je u Beški stariji od mene. Ja, ja. U Beški. Jer muško se treba, ali eto, danas, ah joj, prija muro, joj, ma daj. To sad kad bi uveo taj zakon, ne bi ni jedna ni dan bila. Jel da? Ma daj. Moraš mu doniti vodu, polit mu na ruke da se opere ruke, da. Možda mu sve mu mora doniti. Evo moje ljepotice. Ne bi ni jedna ova pristala. Ma ne bi ni jedna. Če si ljepotice, šta ima? Maš, ali se ona lijepo sredila. Ne se sredila. Vidiš što ti je fina ta košuljica, tunikica. Ja. Jesi krenula negdje ili? Bila ko žena. Hoćeš ovamo s nama malo stati? Hm? Što je se naredila. Kako se zoveš? Enesa. Enesa, baš lijepo ime. Ja, to sam joj dao pod jednu sestri. Uh-huh. Kad se rodila, sad nije bilo nikad spuno, ona nikad nije žena o imenu. Ja ti da nadijem svoje matere, onda meni mati kada nadite crce. Od 5 godina umrla ta Enesa. I ona to nikad nije mogla preboliti, ja nadijem. A onda kad sam rodio, opet ja biram. Mene se otac zvao ovdje. Uh-huh. I ja nadijem ovdje. Pa dobro, lijepa si mene našao. Pa dobro, nek su mi živi i zdravi. Ja kažem, hvala njoj do neba. Yeah.
Ja nju nikad nisam osudio, ja sam nju uvijek pružio. Kaže, što si je vraćao? Pa ja mogu sebi na ženu. Ali ne mogu ja djetu, mati jedno. Ja, ja. Kaže, ti nju nikad nećeš. Pa maćeha, kaj sto maćeha, dosta jedno oko. Eto, sto maćeha, jedno oko. Jer šta će naravati kad mene nema? Ja. More i volam peć narošiti ili. Ali ne znam. I sad mene su kaže, šta što si... Pa ljudi, shvate vi, bolam, ja mogu, kako će otići neko, u WC ne mogu otići ostaviti, kako? Ja, ja. Pa nije to, nisam ovo dobio na lutri, to je moje, vidiš ti, bolam, vidiš ti, bolam, ali, biti sramote, biti sramote, da šta on troši. Pa koliko godina imaš? 5 godina, ali memo i sad, ne mere i ostaviti. Pa još uvijek pipa. No i sad pipa, ništa pipa. I u školu s pipom. Monti, i u školu s pipom, neće on bez pipa. Ajde, reci, bit ću glavni, dole neće niko ima pipu, jel da samo ja? Neće on bez pipe. I neće od mene niko. Znači vezan je baš. O, vezan se, sad pogotovo. Ko ti je došao? Kako nam reče, evo, vraćao si je, evo malo da se osvrnemo, znam da ne voliš baš o tome toliko pričat, ali eto nekako čovjek kad vjeruje i kad voli, uvijek daje i drugu priliku, drugu ja šansu. Sam, ja kaže, naj, lako bi ja sudio, ali imam ženska. Šta će bi sutra sa njim? Jer što nas jedna udala se čirka, pa ona ne plaće, kaže, on što ne plaćeš, kad ne plaće, ona gdje je došla. Jer ne znaš ti šta si poslao. Ja. Svi mi kažemo, naša čirka je ekstra. A šta je ona tam gdje je došla? Koji ona djava? No, ona se tamo prepodi. Ne znam. Ja ne vjerujem, ne znam. Ne znam. Jer ali dobro, eto, hvala Bogu, bilo je sve. Na rugu, stiglo te. Ja. Stiglo te. Meni se mnogi, hajde, ona mlađa od mene 19 godina. Mm-hmm. I kad je otišla, da izvineš ko sestra sam. Ja. Eto ti sta, desi se u muškarčine, šta je muškarčine, što od vas odeš? Eto ošla, što od vas odeš? Ja, ja. Džesiću, je vaše bujno polje. Kako kaže, rugala se ruga, no, sledo rugo nasred put, pa se ruga cijelom svijetu. Nemoj, ban, ja ne bi, možda i ja sam negdje pogriješio. Možda i ja, ne znam, ali eto. I ono ko što kaže, nikad ne reci nikad. Nikad, neće se ništa, sam se smije zakle da neću materim trbuh jer je nema. Ja. Ono sve. Sve rekao, ništa. Ono, ne zna se nikad. Mo ništa, sve što si rekao, neću, ne. Ja rekao, neću nikad koze ima. Eto i tri ušupi. A obično to tako biva, evo znam ma, ja iz ličnog iskustva, sve što sam rekla neću nikad. Ma eto i tri ušupi, Bona, nemoj reći nikad. I ne treba, i ne treba. Kakvi su kozice, jesu? Evo sad ćeš vidjeti. Da ih vidimo malo, evo, posjetimo. Ko brine, jel brine mali Avdo? Mas, On jedino kad su tu, jel da se malo ganja s njima, da trči. Evo je. Tati se prepo, neću treba pojeti. Oj, pa kako ti se zovu kozice? Pa nije me, nije me. Samo sam ojelo u dojemu. Ovo je koza, trojao koze. Maša. Ej, jedan, troj. I sad je podebele, ili sad ima, ili... Ne, ona sad se muže sad. Ovo je doji i sad, ne mere mi odbiti. Ono je sa čovjekom zamijenio, bilo jedno muško, pa nisam mogao prodati, nema zamijenio. A ono treće sam dao čovjeku, čovjek je meni pogleda husa, ova šuma, nas poklonilo meni kozi džabu. Pomola, da neš, svako dobro. Mašala. Ko što kaže, evo ti imaju mlijeka, mlijeko je zdravo i... Vidiš ti u njih ste u sobi. Ja. Ja ne volim nikom da je pesem. No dobro, a koza, ovo da pobiti. Pa čuje se koza, pa čuje se i ti, nemoj se okupat. Ja. Eto, ništa se neće. Ja, mora se čistit, mora se brinuti oko koze. Gdje ćeš pomoć prljavo vidjeti? Ne, pomini. Koliko daju mlijeka, ali znam. A dobro, neće je testirao još koliko ona, sad je ona muzem iz sebi. A dosta. Jel to samo sebi onako ili prodaš? Ma nisam još ništa, nije odbijeno ovo jaj. Znaš, kad ovo odbijemo da ću moći, znači. I sad ćeš vidjeti, janje se ovo nahranio od nje, meni čovjek donio janje. Hoćemo im dati imena? Hoćemo? Kako ćemo ih nazvat? Pa koza, ono Zela. Ovo Zela, ona je Zela, ono zovu Zela. Zela, i kako ćemo ovog mrku ovu kozicu? Pa to je mala kozica. Mala kozica, hajde zvaćemo je mala kozica. Hoćemo zatvori sad? Hoćemo zatvori sad, sad će oni izaći. Sad će oni havariju napraviti. Jel ih puštaš? Ne puštam, ovi mali, neće na drugo, valjaju, ne voli sunce. Aha. Onda ja volim pološ, znaš kako ja, ni konja ništa, ja sam jednog konja tam svezao na njivu. I one se meni otkinu i još od čovjeka u njivu. I pojeo je kukuruze. Ja se ovdje lokrinu nema. Kad ja tam, i on je pojeo, ušao u nju 30 i dvanje, što zagrizio što je pojio. Ja sad čovjeku kažem, kad ću ti ja žito? Kaže, ma hajde, prošlo vrijeme,
on proziva mene da sam lopo, nisam donio žito, a ja vama natrivam kukuruze, evo ti, baš to si, pa eto, nemoj ti pričaš, to sam, moj konj, moja šteta, ali neće da bude tvoja šteta. Jer, i zato da, sam rekao, ne veži, kaže, sveži Bogu na čuvanje, sveži uštale Bogu na čuvanje. Ja, ja. Jer to je sila, saš vidi konja. Ja da možeš, ko što kaže, pazi da si tu. Imam ja bolje ovdje kvote, vidiš ti. Sada se nemamo struje. Ovo su manji pilići. Mašala, maša, što je lijep, bijeli. Nisam očekivala. Je li nemiran, ono, treba da izađe, da malo se istrči. A možda i žena sad. A još imam nešto što nisi vidio, nije odetila vasta gore, mali mladenici. Napravile znači gnijezdo? Dva puta sam nazad, i svake godine dođe nešto mjesto. Dva puta za godinu na njihovo izgledi. A kako ovdje uđe? Evo na prozoru je otvoren. Ne otvoren je prozora. I vidiš kako je to našla kroz prozor? Svaku godinu ona dođe i svaku godinu dvoje pilića izgledi. Svaki godinu. Znači da joj paše, da joj je dobro ovdje. Ja. Jena. A šta si nam se razgalamio? Kako je to ovčica tu? Jel voliš tu ovčicu? Pa volim. Čekaj, ti hoćeš vode koliko ja vidim, će ona vode. Hajde, hajde ti donesnju, ako hoćeš vode, pa ćemo mi sačekati. Hoće ona vode, hoće ona vode. Ko ne jade, ja mam pijem pijeku vodu. Tata, daj, pijudu ovčicu. Ne znam kao odete. Ja. Evo da mi je odete. Ali do duše samo što ne kaže, jel da? Ali ja znam što ona hoće. Koliko je dugo kod tebe već? Ona je godinu, drugu godinu. Ne. Uh-huh. Meni je žena Fatka, ona je u Švicarskoj, ona mi kupila kravu kad se to desilo. Krava nije mogla ostati, ona i ja nju prodam u kurbane. Šta ću ja sad s parama? Ti pare na kamer ne mogu stajati. Zato da ja kupim konja, kada mi što to se tvoje, pa ja sam tebe halala, ti još šta hoćeš. Ja nju kupim, svak sad kaže što će ti. Pa ako meni dođe do ovde, ja ću je da za monte. Kad on bude, ne bude, a hoću Allaha mi da za monte. A sad nema cijeni. Sad nema cijeni. Kaže, ne radi, moja je ne radi, ja je polažnim. Ako ukradim cijeno, ja te. A znači ne radiš ništa s njom, ona je... Pa ne mene me od djeci, ne mene me od djeci. Znači ona bi sve radila, ali ne mene me od djeci. Ona hoće sve radit sam, ne mene što. A je li to ta što je otišla u Zijan ili je... Nije, ona je prije ošla u Zijan. Ovo je njih, ovo ne smije. Znači ova je mirnija i to. Ovo ne smije me ovo ni pripit. Ovo je mlado. Ne radi, ali eto neka. Ja to i volim. Viš. Eto. Eto ga. Evo, nahranili smo ih, napojili smo ih, jel de? Malo smo ih zezali, jesmo zezali malo i ovčicu, igrali se s njom. Mirso, koliko se ostane u štali, jel se zadrži dosta? Za ove se ujutru ostanem dugo. Ja. Pa valjda nima se imao pođite da jedu, da piju. Moje ostanem po jedna sat vremena. Pa ukoliko sam da to ustane? Ja ti ustanem pola pet. Ja? Pa kad spavaš? E, ne mereš ni viskiranti ili spavati. Ja. Ne mereš, kad ti to sve sabereš i oduzmiš, onda bolje ustane. Ja. Nego se pati džabi. Nego se prevrta ma tamo. Ma ja se prvo, ja ne mogu više. Gotovo. Kako se rekli, kaže, ustaje lini, Bog sreće da ili. Ja. Nema sreće i kasno. Nema, ustane, a kad spavaš duđe? Ma nema, kaže, ustat ću ja opet i us 7. Tam 5:15, kaš me stignuti. Bog zna ikad ili nikad. Ja. A kakva sikirancija? Šta nam priđe? Koje je se? Ma ne, mislim... Šta te onako sikira? Jel ima nešto da te muči? Ma nije, ne znaš kako sam sad onaj... Ne volim kukat. Ali valjda tebi bi sad među ovom djecom sam. Sve se o njima brinuti. Svašta nešto, ne. Jesi planirao nekad? Jesi razmišljao o tome da se oženiš ponovno? Ma kako je od nas se pozvali? Znaš šta mi kaže? Ma prvo što pita šta ćemo s djecom. Ja? Pa nisi to pila da kolje, Bog. Ja, nisi znači, ni došla. Ja znači odmah čim se javla, nije ni došla, se javla, odmah pita. Neće niko bila ni djece kao. To ti je velika obaveza, onda šta je ona njima kada uće? Ja. Ne znam. Šta će biti, sam Allah zna pita. Da se, ko što kažu, izvedu Elde na selama. Ma da njiha izvedna, ali eto ona je već 10 godina, ona još malo neko. Ja. Ona već, ali ja kajem, da će ući školu i bude pametna. Ja. Čuvaj obraz.
najbitnije. Ako obraz izgubiš svoj, izgubio sam i ja obraz. Ja. A moja će pitaći ja sam. Ja. Jer kaže, poreklo ti je vođa, ti to vučeš. Nije važno ko si, nego čiji si. Yes. Uvijek se pita čiji si. I uvijek je bilo dobre porodice, dobro će se žen, dobro se judati, dobro sve. A prije se to nekako i gledalo, uvijek se pitalo čiji je, iz koje porodice, kad se ženilo udavalo. Kaže, stara poslovica kaže, godina slamu prodaje, a sestra sestru udaje. Jer to je bila, kad, ako tu je dobra sestra, sela, ma daju na drugu. Yeah. A ako tu ide idiot, pježi. Ne očekuju ništa bolje ni od drugih. Ma ništa, bo sve će to kao bi isto. Ali eto šta bi. Znači, ne razmišljaš o tome? Znači. Pa ja sam, ja bavljivala se, dolazla jedna i neće to sve kad razgleda. Ja sam rekao, sve imaš. Gdje pas, djeci se jednako. Sve bi ona... I da ima kakva djecu, evo, da i ona dovede svoju. Ma ja se nisam bronila da dovede, ali neće. Neće možda djecu. Mama ti kaže kad ti je ostavila mati, neće, to ću ti ja. Ja? Znaš, mama kad je ostavila i mati. Ja kad sam nju vratio, ja sam najbolje da ona ostala tu. Gdje bi ona sve će ti oprostiti? Gdje? Ja nisam zlopamtiv. Svak će reći, sad će mene osuditi svakako. Ali nisam, kaže, oprosti ti i meni. Oprosti ti i robu. Ja. Allah će tebi. A ko sam ova da sudi? Pa ja sam pun grešaka. Bo. Nisam ja sve eto. Pa koliko što kažeš, ćemo malo prošeti. Ajmo. Ona je sva greši. Svi smo mi stvoreni da grešimo, ali da se kajemo. Allah voli da se pokaješ. Ali da se pokaješ iskreno. A ne, neću više, pa sutra ima isto. Da, da. Pa je li bilo onako, onako nekih znakova, nečeg da si primijetio da to tako, više nije to? Sve to ovaj moderna tehnologija. Yeah. Viber, internet, telefon i to sad. Nikad nije bilo lakše biti ko sad. Yeah. Mora sam pišeš poruke ovo ono i neko ne zače se. Znači, imala je neki svoj profil? Ma ja imala na profilu. A sve to šeitan, kaže. I kaže, žena besposlena, onda ona svašta razmišlja. A ti nju zaposli, nije ona kad ni spavat. Ali hajde sve ne bil se živio, hajde se ne mogu ovo, ne mogu ono, ne mogu ovo, ne mogu ono. Na kraju se otkri pravo lice. Je, nažalost. Nažalost. A šta ću, možemo? Neka ona živa i zdrava, ko bi mene ovo? Hvala Bogu, ko što kaže, ti imaš svoje nasljednike, što je najbitnije. Ma imao, ja sam bogat bolan. Jer kaže, jedna ona žena bila jednom se udala i nikad više se nije udala. I sad ona nema ni djeta, nema nikoga. I došla starost, nećete niko. Ja. I ona meni kaže, Bog joj dao to djeneta, mir sa, ženi se, nek imaš adresu. Da imaš djete. Ja u nju gledam šta je adresa. Ako nemaš dijete, nemaš adrese. Jest. Neće te niko trebati, samo dijete. Jer brat, sestra, svaka čas ima. A njihova djeca, ako su... A njihova kaže, djeca, a svak će svog tražiti. Jest. Ali ti ćeš doći na red nekad. Ja sam ona kako je, hvala Bogu, hvala... Bog je prvo to sve odredio, a hvala njoj kad je rodila. Jest, hvala Bogu, evo. Fina, lijepa, mašala, pametna djeca. Pa, ko što kaže, odhranit će se. Ma, odhranit će se. Sve bude i prođe, jel da mi? Ma, sve bude i prođe. Ne bi ja volio da znam šta će biti dom roka. Ja. I bolje. Žest. Ma, je bolje. Kaže, ovo, ma, biži bolan. Da znamo, bili bi možda ne i strah. Meni je neko rekao da će ovo predvarati. Ne bi ja to rekao, ba kako. Ja. Ovo smišljaj je most, ona nemali. Šta je preko mene toga prišlo svega. Ja. I volio se nosi sad. Ali to ja sam vjeruj, ja kajem, hajde reći svakoliko. Vjerujem u Boga i bojim se Boga. I kaže što si, oprostit ću bolan, oprostit ću, kaže što je rekao Medo, što si me zasikao zaraslo. Ali to si rekao da smrdim, ne merem. Oprostit ću svakom je bolan. Jer šta sam, nisam ja sudija da ja sudim nekome. Ja, ima neko ko će sve... Ma imao si, ja sam za suda bolan. Nisam ni evlijao. I mene treba suditi, svako je sudio, ali eto bolam, šta je sudite, radite šta hoćete, ali ja sam rodio, tu sam rodio. Bitno je ko što kaže da živiš svoj život sa svojom djecom i ma da te usreću, eto, hvala Bogu. Dovoljno da ih vidiš ovako nasmijane i da se igraš s njima, tvoj čovjek. Ona je sad došla za Bajram, jednom došla da ih vidi, ali samo dama na stanicu je došla. Yeah. I vidjela i odšla. I onda dobio jedan dao od mene.
Ja bi se kaj vratila. Pa hajde, rekao. I ošla gore u centar i gore sve fino. Iđa bo da, da neću više makovke. Sam prinoćila. I opet. Ne znam što se dešava. Najgore je meni to zbog djece, kako to djeca se podnose i kako je njima. Sve ovo što se i priča i to gdje. Ništa, evo, ajmo malo mi, ko što kaže, o drugim veselijim temama. Hoćemo malo vidjeti kako je Mirso uradio vrt, šta je posio. Hoćemo. Ajmo vidjeti šta smo posio. Eto vidimo. Jel pomažu djeca? Pomažu, ne. Šta će ne pomoći? Vidiš. Makar mogu, jel da, onaj, pokupiti onaj luk, jel da, pa baći tukan, tako ništa igrati. Pa mora je ne sa pomoći, već. Ja, ona je već povelika, hvala. Ona mora, ona je se naučila hljeb piti, praviti sve, ona naučila sve. Svaka čast, Enesa, znači sam znaš ja, već i pitu napraviti. Sam ja nju nešto reći, makar neće na školu. Ja. Škola je teška, meni to više kao prije škola. Ja. Koji je razred? Prije ti sad će. Maša, lepo. I to je sve teško, ali nema djetinstvore priđe. Ja. Dečer je uživao kako se mlada. Ja, da se ne optereti ni ona sad svim tim obaveza. Sad nemaš više slobodnog. Sve do škola, godina po godina. I do škola završiš se i udati i onda si gotovo. Onda kreću druge obaveze i belaj. Onda se tek... Ali ne da brinjeći, valjda bi belaj. Pa dobro, rade. Onako općenito, ko što kaže, neće valjda biti ovakvi belaj, ali neće, krene neće. Ono ko ne što kaže šta obaveza biti. I odgovornosti ja. Kamaru. Jest. Čo u kuću nećemo. Pa nećemo, evo ovdje ćemo završiti, pa i Mirso, mi smo obećali, imamo danas za vas jedan poklon, pa ćemo ići, evo ne znam, hoćemo povesti i djecu ili ćeš ostaviti djecu nekom, kako pa ćemo? Pa neki donesti, ako mogu u auto, mogu. Može. Ako mogu neki, šta će ostavljati njih? Ja rekao, pa je, inako reći, nemaš ih kome? Pa neće nikoga obaveze, šta ja znam, kome im sad neko ovdje ostaje, ali neki do, nek malo hodaju. Može. Onda ja se ovdje raspremiti. Može. Ne mirim ovako, ovo mi je radno odijelje. To je radno, samo ovako za ponjiv, jel da? Ma ponjiv, šta će ja se, kaže, što se, pa mora se, ja vidiš šta sam jutro se oplio luka, povadio, pa moraš se uraditi, mereš sad posijati i ostaviti. Kad dojde zima, kaže, ako se unio, i kaže, sad kaže, ja ću kupiti u jesenju. Niješ ti kupiti ništa. Nimaš para. A što god si posijao, eto na luk, sve što si posijao, naoćeš. Pa koliko ti, toliko, jel da? Kad kupiš metar kompira, 100 kilo kompira, oni su mali tako u magazi, a kad nakopaš 100 kilo, to je brdo. Jer drugačije je nakopat, drugačije je kupit. Ali eto. Idem se raspremit. Može. Da puno ne vozim, neće šta prigledati.